Nastavljamo naš jutarnji program, nastavljamo u istom ritmu od malo pre, a sad ćemo stvarno od žene koja je astronumerolog da saznamo gde je Srbija za 10 godina. Ružica Kralj ovoga jutra sa nama. Jel ima Srbije za 10 godina? Ja ovde se šalim crno-humorno. Ja. Jel vidiš ti Srbiju za 10 godina? Ja moram da kažem, moramo da pričamo o Srbiji za 6 godina. Za 10 je već dosta daleko. Zato što ulazimo... To su neozbiljne prognoze. to je već moj domen. Vrlo neozbiljne. Pa da vam kažem jedno, s obzirom da je ova godina u znaku Jupitera, to jest u znaku numerološke trojke, a Jupiter je planeta Boga, Sunca, sreće, što ja kažem, bit će pravde ili nepravde. Hoće biti sreće, hoće. Pa na neki način će biti srećnija godina nego što je bila prošla, pošto je bila puna laži, obmana, prevara. Najavljujemo 19. kao srećnu godinu. Ma moramo da najmo kao srećnu. Trojka je inače jako bitan broj u hrišćanstvu. Trojka je broj Boga, broj sveštenstva. Tako da ove godine okrenite se Bogu, okrenite se veru i dobit ćete, što ja kažem, nagradu od Boga. Ako radite nešto, ne daj Bože, negativno, nikad ne znaš. Za ove bezbožnike nema sreće. Za bezbožnike spasa nema. E sad... Sada moram kratko, jasno, konkretno. Da, sada moram da kažem da je to ova godina ima određene horoskopske znakove kojima će doneti sreću. A hoćete da kažete neku horoskopsku znaku po nešto? Da. Moram da krenem, ajde prvo da krenem jednu onako tešku, negativnu sam za jedan horoskopski znak. Jeste gospodin Marić u znaku Jarca, ali jedini horoskopski znak koji ove godine otplaćuje karmu. A šta to znači? To ništa ne znači da je loše, da je negativno. Otplaćivanje karme, kao što gospodin Marić je u znaku Jarca, tako naša zemlja je u znaku Jarca. Mi moramo ove godine da otplatimo neke karmičke dugove. Čekaj, to neki kredit. Dugovi, to je sve vezano kroz naš prošli period. Znači, karmički dug se uvek otplaćuje. Znači, ja moram sve dugove ove godine da otplaćujem. Inače mi spasa nema. I završili ste sa svim karmičkim dugovima poslije do kraja života. Onda ste mirni. Čekaj, ja izlazim iz dužničkog ropstva ove godine. Do kraja života, sa ovom godinom. Dakle, to je vezano za Jarčeve. Za Jarčeve. I to je horoskopski znak koji mora da otplati karmu, a karma se otplaćuje kako drugačije nego svojom sopstvenom energijom ili materijalnim stvarima. Znači, moram materijalno da se otplati ili kroz energiju. Da li ću ja ovu godinu završiti kao siroma čovjek? Ne. Pošto ću morati da vraćam te dugove. S obzirom da ste vi, Marić, ušli jako jedan dobar kod, vi ste ove godine u petici, to je znači dobra komunikacija, opet javnost, politička scena. Što više političari oko vas, vama sve bolje. Teško meni. Vi se tu najbolje snalazite, a ove godine u petici možete da radite kako hoćete, što se tiče vaše komunikacije. Neće vam ugljati ove godine. Nema šanse. Karma je otplaćena s ovom godinom, a vi ćete baš uznati s kim kako treba. A sad, ko ima nečemu da se nada? Pa nečemu da se nada, ajde da kažem znak strelca. S obzirom da su strelci bili godinom u nekom jednom zapećku, teškom periodu, punih nekih 7 godina su ih pratili razne stvari negativne i nisu mogli nikako da izađe tog nekog začaranog kruga. Ove godine Jupiter ih negde nagrađuje, daje im neku sreću, pogledaće ih malo Bog, ali strelci znaju da budu vrlo nepredvidivi, tako da oni mora da vode računa šta radi. Da vladaju sobom. Da vladaju pre svega sobom, da poštuju okruženje, da imaju onu parolu daj, što više daj, vratit će ti se. I strelci imaju ove godine jako dobra godina za ljubav. Znači, mnogi strelci koji nisu mogli godinama da se zaljube, ove godine će ući u jednu ozbiljnu vezu, što će doći do braka, porodice, do svega toga i povećanje materijalnog. Mene zanima vaga. E, vaga je prošle godine otplatila taj karmički dug, tako da vi ste završili. Ja sam čista, nisam ni znala. Prošle godine je bila teška, to ste verovatno doživjeli negde na svojoj koži sa jedne strane, ali sa druge strane materijalno je bilo dosta stabilno i dobro. Pa joj, ne znam, sačekajte, ima malo vremena, moram da čujem do kraja, reći ću vam posle. E, sada mogu da kažem isto za Škorpiju, da je dobra godina što se tiče materijalnog, dobra godina za Bika takođe ove godine. I dobra godina, Devica i Vaga se nalaze u dobrom periodu, u dobroj poziciji. Ove godine mogu da rade šta god hoće, negde planete su na njihovoj strani. E, pa to je lepo. E, sada moram da kažem za ribe. Ribe su, to je jedan specifičan znak koji ove godine, inače su ribe navikle da pate. I onda kad upoznate neku... One uživaju patnje. One negde tako su u rođenju, u nekoj svoje sobstvenoj patnje. Što ja kažem, kao da su rođene po nekim proklestvom i čita život nešto pati, ili pati u ljubavi, ili pate za nekim, ili stalno su u nekoj svoje patnje. A ove godine mora da se čuvaju te patnje, jer je to opasno po njihovo zdravlje. Ove godine mora da vode račun da se okrenu sebi, da ne brinu za druge, nego o sebi. Ako to ne urade, tu onda nije dobro, što se tiče znaka riba. E sad, što se tiče vodo
Dolija, Ovnova, Blizanaca. Blizanaci će se oženiti ili udati ove godine. Za razliku što nismo htjeli mnogih ove godine da stanu pred oltar, jer su se bojali potpisa, bojali su se tog nekog zatvorenog prostora. Blizanci inače vole svoju slobodu. I njima je sve do ove godine bilo ono kao samo da sam slobodna osoba. A ove godine mnoga će otići pred oltar. A što se tiče Vodolije, Ovna i Bika, one moraju da se čuvaju da im brak ne ode u krizi, da se ne razvedu, jer tu će biti raznih tajnih veza. Znači, oni će želiti da malo varaju. Tako, brak će im na neki način dosaditi. A bit će uvaćeni, jako pa, male. Vrlo lako. Malo biti uvaćeni ove godine. A kako da varaju, a da ne budu uvaćeni? Pa, to je malo teže. Još s obzirom kad Uran uđe u Bika u maju ponovo, znači tu će biti tek stvari sve viđene i sve ispred nas. E sada mogu to kažem nešto vezano za našu zemlju uopšte kako je ova, kakva je ova godina. Čekaj, Srbija je jarac, jel? Srbija je u znaku jarca, ali ove godine ima dobru poziciju zato što smo u toj trojci. Pa što ja kažem, kako god da je teška situacija... Ti si rekao da sam ja u petici, a Srbija u trojci. Kako je moguće to? Ja nudim Srbiji peticu. Vi imate uspeh ove godine, zagarantovam sam. Otplatite tu karmu i završili se sa svim problemima. Samo da platim dugove. Ja sam preživjela, ja i platila karmu, nisam ni znala, sad sam srećna. Sada, s druge strane, mogu da kažem... Ne, možeš ponovo se zadugoći. A nemojte. Ja sam lepo rekla u ove godine da li ćemo opet biti po Turcima. Jer ovo je treća godina. Čekaj, ti ponovno najavljaš tursko ropstvo. Tursko ropstvo. Čekaj. I mi treba da se priklonimo turskom ropstvu, jer mi bi tu najbolje se snašli i pronašli. Čekaj, jer mi, evo recimo, ja sam proučavao u istoriji, nije zgodno ovo reći, ono malo mira koje su Srbi proživeli, to je bilo za ti 500 godina po Turcima. To je živa istina. Inače, kad su oni sami sebi vlast, to su ratovi, to su užasi. Evo to Ružica upravo i govori. Ja kažem sada od marta do 28. juna. Jedna velika prekretnica što se tiče naše vlasti. Tu će se osnovati jedna nova stranka, bit će tu svega i svačega. Nemoj, dosta i ovih stranaka. Svašta će tu da bude. Jedna velika reorganizacija, ali ako bi se, kad se mi budemo priklonili Turcima, mi to hoćemo, jer ovo treća godina kad će Turska javno ući na velika vrata u našoj zemlji. Oni dve godine već su ušli i otkupili su neke delovi, kupili su mnogo toga u našoj zemlji, što možda nije javno ni prikazano. Turci, ali će narod i strane zemlje i NATO, svi zbog njih nas negde zaobići. Jer Turskoj odgovara i naše tlo, naše podneblje i Turci nas cene. Da bi biti dobro u svemu tome. Pa, kad bismo se priklonili Turcima, priklonit ćemo se, ćemo tako hteti i mi, bit će jako dobro i pozitivno. Jer nam negde, ja ne mogu da kažem... Ja sam mislio da idemo u Tursku na letovanje. Nisam dao da će Turska da dođe ovo trajati. Dolazi na letovanje. Da, na letovanje. To će letovanje trajati jedno 500 godina, brat, bratu, pošto je bilo. Pa i oni će ovdje napraviti i banje, renovirat će sve, zašto pa oni su najbolji sa turizamom, što se tiče hotela, svega, najbolji ljudi, najbolje se razumiju taj posao. E sada, što se tiče, da kažem, Rusije. Rusija nam s jedne strane dođe kao bratska zemlja i oni ne kažem da nas oni ne podržavaju, čak su nam veliki prijatelji, sve to stoji. Ali gledajući nas svi sa strane, Evropa, svet, oni kad vide da smo mi u dobrom kontaktu sa Rusima, to nam dođe kao jedna omča, jedna kazna. I onda je to veliki problem. Onda tu odmah našu vlast uz zid, zašto je to tako i tako, onda bolje mi na ovu drugu stranu, po Turcima. Pa šta nam bude biti. Znači, nećemo na kraju ni Ameriku, ni Rusiju, ni Kinu, nego odnosno... 500 godina po Turcima i dalje. I to bi bilo jako dobro. Mi bi prosperili kao zemlja, došlica kapitala će biti donešena što ovde. Mi ćemo posjećeni kao zemlja. Evo, ali nismo baš prosperirali za onih 500 godina ranije po Turcima. A šta smo posle dobili posle toga? Evo, mi smo prespavali po Turcima i humanizam i renesansu. Ništa nismo ni znali. Prespavali smo i bilo je negdje i dobro. Posle kad smo se probudili, mi smo imali probleme. 500 godina. I onda kad smo se oslobodili od Turaka, mi iz rata u rat idemo iz nesreće u nesreće. Zato što ne vidimo dobro kao narod. Nećemo da progledamo, nećemo da vidimo šta je ispred nas. Ali ono što sam ja prihvatila da čujemo od svega što ste rekli, lepa godina pred nama. Lepa godina, s razliku od prošle godine. Puno mogućnosti kako ko iskoristi, je li tako? Naravno, narod će biti mnogo lakše. Jedino će biti u vlasti malo tu teška situacija, ali ja ne sekiram se i oni će se snaći u celoj toj priči. Uvek je to tako bilo da će ih staviti malo uz zid, malo će ih osuditi zbog ovog i onog. Uvek mora da igraju neku dobru igru, jer nije lako ni biti čovjek na položaju, kao što je naš predsjednik. Znači, morate znati s kim ste u kontaktu i šta radite. Ali dobro, ja opet kažem, imaju dobre planete, ljudi koji su na vlasti, udružit će se sa nekom novom strankom, doći će nova ekipa koja će tu neke stvari
odraditi. Sve je to već sa strane NATO i tajnih službi namešteno i pripremljeno. Samo da nam postave ovako. Zavisimo od rasporeda zvezda ili od tajnih službi Amerikanaca, Rusa, Kineza i Turaka, što ti kaže. Najviše od tajnih službi. Tajne službe vlade. Tajne službe nam stalno radi iza leđa, pogotovo u prošle godine. Pripremali su ceo teren kroz Kosovo da bi ove godine izneli sve na tanjer. I sad igraju igre. Jedan dan je lepo, drugi dan je ružno. Jedan dan nam daju sve, nude, sutra nam uzmu sve. I tako će biti od marta do juna. E sad u tom periodu samo ne smije doći do nekih... Da li je istina da su razne vračare, beli, crni, magovi, astrolozi, numerolozi, saradnici tajnih službi? Naravno, uvek. I uvek u samom vrhu. I čekaj, vama u tajnoj službi kažu šta da pričate ili pričate iz svoje glave? Oni ljudi koji su na velikoj poziciji, koji su u vlasti. Znate, koja je tu količina energije, znači prisutna kad čovjek koji vlada i zemljom ljudi, svi oko njega. Znači, oni stalo na udaru negativnih ljudi i mržnje i svega. I oni mora da se obrate nekom astrologu, numerologu, nekom belom magu. To ima puno negativnosti. Da očiste tu energiju. Mora da očiste tu svoju energiju. Ako oni ne očiste svoju energiju, ako oni budu blokirani, pa kako zemlja onda, kako će zemlja da bude dobro? Kad bi ljudi znali ko sve dolazi kod tebe, to bi druga pesma bila. Pa vi malo ćete to znati. Ali kod mene, kao i kod tebe, diskrecija zagarantovana. Pa to moramo, zato što je to najbitnije, jer ljudi nikad ne bi ni došli više i jako poštuju to kad neko čuva tajnu. I često dođu i kažu, ja bih mogao sve da ti ispričam, sve bih ti rekao. I kad vidimo razne stvari što se dešavaju kod nas, samo ja i ti znamo da ima to Ružica. Da, naravno. Hvala i vama. Hvala i vama. Vama želimo također da bude onako kako zaželite ili kako mislite. Ne zaboravite kako radite, tako će vam i biti. Kako god, šta god zvezde rekle, to je jedino ispravno i tačno, to je sigurno. Idemo na kratku pauzicu pa se vraćamo ponovo u studiju.